Kujundžić i inače žive u trošnoj kući bez struje i vode, a sada su ostali i bez sredstava za osnovne životne namirnice i ogrev. Nakon saobraćajne nezgode koju je doživeo prošlog meseca zbog zadobijenih povreda, Bela, koji se bavi skupljanjem i prodajom sekundarnih sirovina, neće biti u stanju da radi narednih 6 meseci. Niko, ni hleba, ko što kažu, nismo tražili od sad do sada, ni dinara nikoga, kako smo mogli, tako smo živjeli. Mislim, bedno, ko što kažu, bedno. Skupio sam plastike i ciglje. Kujundžići se u nevolji koja ih je zadesila uzdaju u pomoć dobrih ljudi, jer im 12.000 socijalne pomoći, s obzirom na to da ni Belina supruga Gizela zbog bolesti ne radi, nije dovoljno da prezime. Nikoga do sad ništa nismo molili. Uvijek smo se nekako snašli, tu je mala, a ovo što nema struje, to je jako, jako teška situacija. Nemamo vode, nemamo čime da se grejemo. Evo sad, ima dobri ljudi, ja verujem u ljude. Da nisu svi, mislim, kako je situacija, ja verujem da ima dobri ljudi. Dok se ne steknu odgovarajući uslovi za boravak u roditeljskoj kući, najmlađi član porodice, petogodišnja Martina, većinu vremena provodi kod bake Veronike, koja živi u komšiluku i koja se trudi, iako i sama ima malu penziju, da devojčica koliko god je moguće ne oseti svu težinu života. Ja toliko trudim da ima curica toplotu i šta da jede, i ostalo. Tu je komšuliku, dođe kod mene, tamo je kad ne ide zabavištu, ima kad i tamo hoće da spava, onda spava tako tamo. Svi građani dobre volje koji žele da pomognu ovoj porodici, poput onih koji su im danas poslali kubik drva, mogu da pozovu broj telefona 061 131 2918 ili da pomoć dostave lično na adresu Ante Vetović, Miroljuba, broj 24. Najpotrebnije su hrana i ogrev.